10 ljudi, ajde se imamo još jednu epizodu. Znači ja sam odradio još jednu misiju, čuo sam da mi je, ako uradim još jednu misiju, da će mi dobiti kuću novu. Ajde prvo da pokažem kuću s polja, nebitno. Mislim, ovo sigurno kogod igra GTA 5 dobio je ovu kuću. Što čujete, vidite kako se kapija otvara čim priđem. Dobio sam ovog, dao je Audi. Po znaku bi rekao da je Audi, polu Audi, ne mogu ni deo. Onda sam dobio ovam ovaj, šta mu dođe ovaj, ne znam ni ja. Šta si ti, Sentinel, da. Onda kuća vidite kolika je, mogu staviti još 15 auta. Ovdje ovo, bazen da se kupamo. Buć. Namukli si pantalone, pa sad prehladit ćeš se, beži unutra. Ajde. Če sad... A dobro, isprljao sam kuću, nemoj se dereš na mene, ajde. Čujte ovo ljudi. Šta radi ova? Šta radiš bre? Ejde bre. Šaša kuća. Vidite sprat. Ne bre. Čekaj. Fuck. Da. Ovdje mi je kao toalet. Šolja. Peškirčići i ostala kozmetika. Idemo napolje. Idemo u moju sobu. Gdje je moja soba? Evo je moja soba. Vidite. Evo moj TV. Ovo mi je ovdje. Ovdje ne mogu da uđem. Ovdje gdje se oblačim. Ovdje ja kuntam. Tu spavam ljudi moji. Ali otvaramo vrata. Sinoć polomit ćemo ih. Ajmo da vidimo da možemo neku misiju da odradimo. Ovo sam ja do sad radio. Ovo je dnevna soba, to ste vidjeli, da. Tamo mogu, aj popijemo neko piće da vidimo da li ima nešto. Ajmo ko ljudi. Znači ne krene Murija da nas juri sad. Aj popijemo koje piće. O mačko, sipaj. Uf. Aha, je dobro tarače. Nećemo više. Aj još jednom bre. Šta je bre? Se napijemo da idemo, se vozimo, kakva misija, idemo u planine sad. Već mi se muti. Znaš, možda stojiš? Možeš, idemo. Ovo se dupliraju zvuci, ljudi moji. Vidite, ovo sam kola uzeo. To volim da radim. Pijanje. Čekajte ljudi moji. Ja sam ga napio. Znaš, malo ću kuću da vam pokažem. Pošto ovaj napio da te bije glavom. Ne samo da vozimo, nećemo moći da upravljamo stvari uopšte. Sad kad trčiš, sad kad padne negdje. Vidiš kako se čuju dupli zvuci, znači... To ide pijani dalje. Čim prestanu ti zvuci dupli se čuju, onda nije špijan. Ovo fontanice je da, ovo niste vidjeli, niste? Ovo imamo ovo, fontanicu, čekaj, idemo dole, ajde. Op. Mirite odavde vidim. Driftuju ljudi. Možemo ovdje tenis da igramo. Vidite. Vidite ovako. Imamo tenis da igramo, let's go, ja pijan, ti nisi, ajde. Idemo. Šta? U jednom setu. Neću da igram tenis. Nećemo sad tenis, ne znam, možda ću poslije ću vidjet ću kako se igra, ali stvari da naučim to lepo ovdje da igram, pa ćemo da igramo. Čovjek nije pijan, više ja mislim. Bar ne bi trebalo da je više pijan. Idemo ljudi moji, ajde, za ovaj crko. Pa ovaj glavom zatvori ovo, pa bravo za tebe. Idemo kakav je zvuk. Dobar je. Idemo je krivuda. I krivuda, idemo. Ne da možemo neku misiju, čekajte.
Čekajte. E da, lepo sam ja obeležio bre. Šta radim ja? Što uradih? Idemo tu. Aj skucaj se. Neću da ga skucam nijedno, to sam Oj, krivudi dalje bre. Čekaj, da mogu ja to bre. Gdje je ovaj značić? A tu je. Gdje si? Vidi bre, to je ono, ovdje bi trebalo, tako? A ja ću da ga stavim ovdje. I onda možemo mi... Još smari. Da klub neki, a? Možemo dođemo minutu, ne možemo. Ne možemo. Šta da radim ja? Everyone in the movie industry is a cop. Whatever. Aha, gore moramo da idemo. Čekajte. To se gore nešto čuje, čekajte bre. Ma daj bre. Los Santos is supposed to be magical, but everyone is in rehab. Čuje to? Ne, kapiram. Možemo ovdje? Daj bre, vi mene zezate. Ništa ljudi moji, idemo mi u planine ipak. Ne znam je ovo. Ako pređemo u misiju pa sljedeći ćemo da... Ček. Vidim da li je to možda... Aha, to je od ozgo ulaz, ja mislim. Vidim tek sad nama. Čekaj, ja mi daj Bož da je od ozgo. Ovdje, možda ovdje. Ne može. Ne znam. Ajde vidimo da li imaš neki ovaj F. Ovaj znak kupi. Imamo! To! Ništa. Idemo do njega. Nisam ga skucao. Rekao sam da nisam i neću. Ljudi, ja kako vozim... Ne može. Ma kakav profesionalac. Niko ne zna da vozi bolje od mene. Gledajte sad ovo. Mi ili ovaj mali prdavac? Mi. Evo. Ma gdje ćeš ti na mene? Još da snimam na 60 frame. Kuku, majko, stani. Snimam već, neka bude malo duži klip. Please, ajde zaustavim, ajde gubijem, ajde. Juri, ajde pomognemo devojci. Juri. Juri. Gotov si. Gotov si bre. Ti kažem da si gotov. Pomogli smo devojke da uzmemo sad ovo što uzeo. To je neke parice ako možemo. Idemo. Vraćamo se do devojke. Gdje je devojka? Idemo. Vraćamo se i mi da učimo neko dobro delo na ovom klipu. Ovo je crko. Si neko ja. Nema kondicije uopšte kad sam prestao da treniram futbol. Čežu da sam trenirao futbol. Aha, ima i toga. Gdje si bre? Hello there. He had a change of heart. Who says chivalry is... Pa poljubi me bar, u znak zahvalnosti. Šta imamo toga? Ništa ljudi, vraćamo se u kola. Da upravo durajemo misiju. Nisam ga nikdo okrenio, nisam, pa hvala Bogu, ja da ga okrenim, taman posle. Eka mi se kurči s ovim prdavcima. Ne čuješ taj zvuk? Što volim ovaj auto, to niste... Šta mi sviraše? Evo ja ću. Ajde brže malo. Daj Bože ovdje da mogu da radim, da sjebe kao i onaj što udario ovo. Što ovdje da radim?
Ne znam ovdje što da radim. Probamo da idemo do ovog F. Beži. Ja ne znam više kako da odradim misiju. Uf. To malo pre radio normalno, sad jednom neće. Čekaj, trebam levo. Ovdje mi ranije, ček. Ovdje mi ranije gdje beše kuća bila. Ovdje? Jest, ovdje. Pa tu i trebam da idem. Ma idemo. Ništa ljudi. Smora na planine, ček da imamo negdje gore da odemo. Ja volim da se vozim po ovim putevima, ovim gore pre. Ovdje negdje pre. Ajmo malo da idemo. Hoćete? Pa ako uspijemo da pređemo one emisije, obavezno se imamo. Sad ćemo malo se vozikamo čisto. Onako. Nisam ga zakačio, pa kakav sam ja ovo pro vozač, neka bude duži klip, kako sam dobar vozač. Idemo. Ma gaz bre, šta koči bre. Nema kočenja bre. Prešao sam 10 i nešto posto tek misije. Tako da imamo još puno ljudi moji. Svi ovaj koliko ga stisnuo motor će da mi izleti. Nismo nešto bitno uradili. Kakav bre krov. Gledajte sad šta je auto. Mislim sad je duplo lepše. Upalimo duga svetla da vidimo. A možemo i bez, šalim se ljudi. Gas. Kako se čuje dobro. Čekaj, sam je to trebao desno da idem. Kao neka budala opiči. Bežim. Gas. Ovdje je levo, tako. Jeste. Ovo. Ovdje je desno. Imamo znak stop. Što znači kreni, šalim se ljudi. Mogli smo i gore, a? Ja volim ovako prazne bukvalno puteve, da ovo poluprazne, aj kažem. Opalim ga po gasu i nestajem. Kad sednem na kočnicu ode i diskovi i paknu vrse. Sviđu sad kad mi naleti neka krivina me se isprevrtan dole u... Ponervno. Kako prevrtanje, ja koji sam prvo vozač, jer nema meni tu prevrtanje. Samo zaobilazim. Ajde ovo ljudi moji. Evo će biti čupavo. Dobre. Ne, stani, dobro. Proklik sam na ovom pesku, ne znak. Čekajte. Šta je ovo gore? Ne treba više ovaj znakić. A nebitno, pratit ćemo pa sad da vidimo šta je ovo. Ajde, pošto ćemo. Šta je ovo? Ovdje ima peska, gdje stavimo krov. Ne znam stvarno što je ovo. Ovdje ima dosta peska, da stavimo krović. Ja volim po ovim putevima. Cek. Sad mi je ništa. Čekajte da nađemo... Stoni. Ja ga štedim, ali baš... Kako se rasiđem. Evo ovako. Aha! Znači mora prođe neko određeno vreme. Znam se ništa. Dobro. Što je ovo? Mnogo ljudi moji ne mogu koliko je kliza po ovom. Ljudi, ako vam se sviđa moja kuća. Što začeće? Zeki. Ako ne pregledite jednog zeca... To sam prošao kroz nje. Oće ga nešto. Nije mi zdao. Jo, na ovoj neće skreće. Šta mi se desilo s točkom? Zaglavim s točak. Ljudi!
Dajte mi točak. Svaka mi pukne točak. Idemo ljudi. Jedan točak manje više. Pa neće skrene. Čuje se, ori se motor, neće da krene. Idemo. Ljudi, ja još nisam po auto. Pazite, ne izvuče sad. Ovo ide, neće dati. Evo se popremamo. Što vidim da nemamo što da radimo, mora proći neko određeno vreme da bi radio još misija. Tako da ću na ovoj planini da završim klip. Evo da skinemo krov. Da čujem kuće negdje. Šuma neka. Lisica? Ili vuk? Šta je ovo? You should have heard me coming. E sad mu nije ništa. Ubio si ga ko zec. Što je čuto? Ništa. Ne znam šta je ovo, ljudi. Meni je otišao auto. Da ne kažem gdje. Tako da sljedeći klip 100% radimo misiju. Neće više da se vozimo. Sad sam morao zato što ne mogu, radio sam misije pre ovoga. I sad mi radi točno, ne radi. Tako da to je bilo to za epizodu, vidimo se nekim narednim klipovima. Ćao.